efectivamente con rosado. Oh. To Czy dla kolkę? A? Dla kolkę. A właśnie się prawi. Aj, kako je grad. Najsa vremena. A ovdje je bila kasarna, ovako šta je to? Da. Išto kasarna njihova. Oni zvanično nemaju vojsku. Imaju. Ja znam da imaju. Imaju u Ameriku. Da, imaju oni dve, tri vojske. Da. Pa po potrebi, ja? Da, ne. I uvijek će da budu. Da ga se čeka, vidimo ono sporavaj, pa ja da idem da ne... Pa pogledao sam, gledao sam da ožnog, pa vidimo sporavo. Uče mu sporavo, ja te se ne majmo, idemo dalje. Da li je na naš policajan, došlo ovo, straga, tebe je strah. I ne pustam, ma vi rekao mi, oni ma vi, nikoli godište. Ja kada ne pustam, kada ti, kada tako, psovali me, kada svašta, samo preko ovako, preko usta o sebi. Ali kaže, ja ne pustam, teram svoje glavca. Jer je ko majko.